23.12. Uf. U subotu. A dobro, nagrada je to Simo Matavolj. A na svečanoj skupštini udruženja književnika Srbije. Da, da, hvala. Čestitam. Hvala. Čestitam. Jedna od prvih mojih književnih nagrada. Da. Samo da te pitam, koliko ti znači sad ovaj tvoj književni rad? I ono što... Gledaj ovako, iz naših cipela, ovako, kada se srećemo sa tako nekim ljudima kao što si ti, koji su svojim profesijama i veliki, ali koji imaju i nasljeđe onoga i što mi ne znamo i ne poznajemo i te neke ljude koji su otišli, koji više nisu sa nama, mogu da nam prenesu i da nam daju neki dah dobrih i velikih stvari, to nam znači. Koliko tebi znači pozicija da kroz ove uspomenare? Vidiš, ovo sve što si rekao, dok sam rešavao da li da stavim među korice taj bogati materijal koji sam beležio decenijama, pitao sam se da li ću biti u pravu što to radim. 100%. Čak su mi i u porodici neki izražavali sumnju. Kao, šta će ti to, ko ga to zanima? Pogrešili su. Evo, već više od decenije, 2007. mi je izašla ta prva knjiga, više od decenije ja se uveravam iz dana u dan da sam bio i tekako u pravu, jer se ispostavilo da kroz te tri knjige uspomenara, kako neko lepo reče, to troknjižje. Mada je izašla i četvrta knjiga koja je vezana samo za onog najvećeg, za Zorana Radmilovića. Izvoli, nastavi sam pa ću ti ja. Koju sam nazvao Čarobnjak Radmilović. Potvrđuje se da i ljudi koji nisu znali mnoge od tih ljudi, i njima je to značajno, da čuju, bio je tamo neki, recimo, Milutin Butković, bio je Ali Grudić, bio je, ne znam, Cica Perović i mnogi, Đoka Jelisić, mnogi drugi. Zainteresuju se ljudi i zanimaju ih situacije u kojima su pravili te razne dogodovštine koje sam ja uspeo da zabeležim i da na neki način zabeležim trunku tog duha koji je vladao pre jedno 50 godina, 40 godina, koji je obeležio i duh Beograda i duh ateljea 212. I nemoj da odustaješ. Znaš ti i mnoga vremena kasnije. Ja na ti, zato što... Sve okej, pa kako? Izvini, molim. Evo sada ću da ti kažem. Bila je ta serija Toma. I sada mi u jednom kadru vidimo Miku Antića, vidimo Zorana Radmilovića i vidimo Tomu Zdravkovića. Možda za tu scenu nismo videli, mi nikad te ljude ne bi povezali na isto mesto. Ne bi znali da su se oni družili. Ne bi znali da su komunicirali. Više, ja ne znam taj podatak. Da, a znači to je možda i... Ali možda je to i reditelj ih spojio. Ko zna, ne znam. Ne mogu, prvo neću nikad da govorim nešto što zaista ne znam. Znam da je Toma dolazio u atelje iz nekih svojih emotivnih razloga. Koji? Ali to je... Pa sad je sve prošlo. Ne, sve jedno. Samo da vas pitam, ovako je, bila neka lepotica? Pa, sigurno. Sigurno. Bar iz Tomine perspektive. Dobro, kažu da je on bio romantičan, da je mnogo patio za tim neostvarenim ljubavima, jer bar bilo uzvraćeno. Nisam siguran. Nisam siguran, dobro. Ali mogu ti reći, nešto sam radio, da li je to u Leskovcu ili u Vranju? Sad nisam siguran. Dobro, jug Srbije. Izašao sam iz hotela i vidim u parku leđa spomenika jednog. I rekao, vidim, pomislio sam da je neki partizan u pitanju. Međutim, ja dođem Toma. I baš sam se obradovao. Jesi ga poznavali? Ja nisam. Jesi ga poznao? Ja nisam. Ne, dobro. Kada pričamo o tim velikim ljudima iz ateljeja 212, Zoran Radmilović ima posebno mesto. Pa, mnogo ih je. Zoran je nekako isturen, istaknut, ali je mnogo bilo veoma značajnih ljudi. Tako da, ja kad sam došao u atelje, Radmilović je bio zvezdetina. To je bilo 72. godine.
jer je i bi bio neprikosnoven. Novo nešto, zaista, u igri. E onda je došao taj Radovan treći. I ja sam uskočio u Radovana posle Bore Todorovića, koje je, ja to uvek volim da pomenem, jer mnogi misle da sam ja od početka. Bora je bio prva podela, igrao je Lenča Tavilotića, ali Bora... Zanimljiva je priča da je Radovan napravljen. Vidite, krećemo da pričamo o Radovanu. Dobro. A za 4 dana u ateljevu 212, to je 30. decembra, u podne, Duško Kovačević i ja imamo jednu konferenciju za štampu. Mislit ćemo naravno i na jedino još živu iz Radovana, našu Miru Banjac, koja je pozvana, ali nije u mogućnosti da dođe. Obeležavamo 50 godina od premijere Radovana III. Zamisli, divno, eto, prilike da to kažem. I to je, ulaz za publiku je slobodan. Ajme još jednom, koji datum? To je sad 30. decembra, to je subota, u podne, i posle te konferencije za štampu, na kojoj ćemo govoriti Duško Kovačević i ja, bit će prikazan Radovan u sali za publiku koja dođe. Bravo. Ja mislim da će biti puno zainteresovan. Sad zamislite vi to. Znači, pre pola veka, Muci Draškić pravi tog Radovana III. To je diplomska predstava Duškova bila na dramaturgiji. Nepuni godinu dana pre toga bila je ispitna predstava 3. godine, isto u ateljevu, 26. februara, iste te 72. godine, 73. godine, to je bila ispitna predstava 3. godine Duškove, maratonci trče počasni krug. Sad zamislite, 2 predstave koje su obeležile jedno vreme. To je bio ulazak onako na ogromna vrata jednog mladog dramaturga. Ali Muci je imao 28 proba samo. Morao je da izađe sa predstavom u kalendarskoj godini da bi dobio dotacije za sledeću godinu. I sada, to nisu bili zadovoljni. I kritika nije, Bog zna kako, prihvatila premijeru. Premijeru kog? Radovana. Radovana? Jer je pred Novu godinu izašla. Spomenuli smo i drugi naslov, pa samo da gledali da bome. I Zoran je onda govorio, pustite me s premijerom. Treba mi jedno 10 predstava da se malo rasporedim. I pošto nije bio odmah uspeh, Bora jednog dana sretne mene, mladog glumca, koji sam došao, imam probu nekog drugog komada. Kaže, mali, spremaj onog Jelenčeta, mrzi me da igram. Bukvalno tako. I sreća moja da sam ga ja ozbiljno shvatio. Pogledao sam nekoliko puta predstavu, naučio tekst, spremio se, ali takvo je vreme bilo. Nije mi palo na pamet da ja pitam Boru Todorovića, a kad ja to treba da igram? Nego sam čutao. Jednog dana opet dolazim na probu, Bora meni kaže, dobro je da sam te video, mali, ja putujem, ti igraš večeras. Ej, danas bi mladi glumac rekao, ide bre čoveče, jeli, si normalan, kako igram večeras, a da je proba, da je... Ali ja sam bio spreman. I tako sam preuzeo Jelenča Tavilotića. Nije kome rečeno, nego kome se. Eto vidiš. I odigrali smo 299 predstava. Ali da pitam, jako je interesantno, mladi dramaturg. Da. Kraj studija i tako dalje, ne baš preveliko iskustvo. Šta je bilo u toj predstavi? Sigurno nisam ni prvi ni posljednji koji pita, ja sam jedan od onih koji je gledao. Pa, znaš šta je? Ali šta je bilo da je toliko trajala? Je li to... Pa, znaš šta, predstava je na premijeri trajala 1 sat i 45 minuta. Dobro. Mislim, vremenski se igrala. A onda smo je igrali mi kasnije 3 sata. Ali tu se dodavalo kockica po kockicu. Radmilović, kao jedan ozbiljan čovjek zaista, se pripremao. I nije to bilo sve, evo, sad je improvizacija na licu mesta. On jeste bio sjajan improvizator, ali, kažem,
pre svega se pripremao i dodavao kockicu po kockicu. I neki su još tu imali udela, neki manje uspešno, neki više uspešno. Ja sam ponosan na nekoliko svojih štosova koje sam uspeo da dobacim Radmiloviću, pa su ostali njegovi. A to su? Ima, bilo je tu raznih televizija je, pa ne mogu da kažem, ono u mimohodu, recimo. Aha, dobro. Ja sam u to jednom dobacio, to nije bilo u tekstu. Kada ide kroz kanalizaciju, a u mimohodu idu fekalije, jel? Hidra, na srpskom se to kaže konkretno. Da. Ali dobro. Da. Hoću samo da kažem da kada postoji talenat, kada postoji dobro okruženje, partnerska podela i dobra uloga, izgleda da nešto može da bude kvalitetno, da publika voli, pa čak i kad traje 3 sata. Znaš tako, što se pozorišta tiče, nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Može da bude i fenomenalna podela, i dobar tekst, i nešto se desi i to ne funkcioniše. Ali recimo, znaš, u ateljevu smo mi malo razmaženi, na neki način bili, bilo je sasvim normalno da predstavu igramo 100, 200, 300 puta. Korešpondencija. Korešpondencija je pravljena da se napravi omaž Bori Pekiću i Mihizu, da se odigra 10 puta i ta čudesna forma epistolarna, to su pisma u pitanju, niko nije očekivao. Predstava je trajala 22 godine. Od 5. februara 80. do 5. februara 2002. kada smo odigrali 300. predstavu, kad su Batu Stojkovića bukvalno doneli Duško i Aške, mrtvog bolesnog, ali je hteo da odigra 300. i odigrao je i kroz 42 dana se oprostio sa ovim svetom. Nikad se ne zna. Svi su mislili to će trajati tako kratko. I ima milion primjera. A nekad, recimo taj kralj Ibi, neki ljudi i ne znaju, zato ću i reći, da je Ibija napisao Žari kad je imao 15 godina. I sada, kad je došao tekst iz Francuske, Mira Trajlović reši da to radi, ali onako usput, malo sa strane, imala je ona velike projekte, pa ima isto zanimljiva stvar. Mnogi ne znaju da je prva podela nije bio Radmilović. Da li znaš ko je bio prva podela za kralja Ibija? Ne znam. Ti kao pozorišni čovjek. Ne. Znaš kako ti je? Ja znam ovo posle koji igra Ibija, ali u Ciglani gore Goran Jeftić. Bio igrao i Pera Božović. Da. O posljednjem koji sam ja gledao. Sada, znaš kako je? To je bilo vreme velike popularnosti jednog glumca. I onda reditelji kakvi su. Oni misle da sad jedan glumac može da igra sve. I treba da igra sve. I Mira Trajlović dobije tekst, zove Mucija Draškića da to režira i kaže, ali i bija da igra taj i taj. I taj proba mjesec i po dana sa Mucijem. I Muci mi je to lično pričao. Kaže, mi vidimo, nismo jedno za drugo. A ko je bio taj? Ljuba Tadić. Ej, Ljuba tada popularan iz drugih razloga. Veliki glumac. Veliki glumac, ali nije bio za to, kaže Muci. Ljuba nepokretan, on bi da sedi, a da svi trčkaju oko njega. I tako su se rastali na sreću pozorišta. Da. I Muci se seti Zorana Radmilovića iz Komarca, sa akademije i pozove ga i onda krene muka, traženje ključa kako i Zoran pronađe ključ koji je posle obeležio vreme. Da, kaže kad Aške ste malo, rekao si malo pre, Aške pomogne. Aške pa naš i onda kaže, drugar, inspicijent. Jeste, i onda kaže ovdje jedna od ovih knjiga govori o nekim ljudima, ako sam dobro razumio, koji nisu bili na sceni, nego svim onima koji čine Atelje 212. Uopšte, u svim knjigama nezaobilazni su ljudi bez kojih mi ne možemo. Su i priče
i o dekoraterima, rekviziterima, šminkerima, električarima, tonmajstorima, o gospođa Pavici, biletarki, o čuvenom našem Peri Struji i tako dalje. E, moram još da pitam. Evo da vas pitam, ne znam sad više kad se uozbiljamo. Na ti smo. Da, dobro. Moram da te pitam. Imam jednu glumicu koju obožavam. Da? Ja sad ovo pitam stvarno kao fan. Da li znam neku priču? Ne, ne, pa ne samo, nego hoću da, da li je moje divljenje baš tako kako ja mislim da jeste. Ima jedna glumica koja bi ja dao ulogu da sam ja redio u svakom svom filmu, u svakom svoj predstavi. Dugo je nisam vidio, sad sam je vidio na premijeri predstave Mama na maloj sceni. Evo da nije R-U. R-U. E, vidiš kako sam pogodio? E, da, hoću nešto o njoj. Evo, hoću nešto o njoj. Divna gospođa Renata Ulmanski. E, hoću nešto. Bio sam pre nekoliko dana kod nje. Mnogo da je pozdravite. I ponosan sam što sam je ubedio. Možemo jednom da odemo da je upoznaš. Ubedio sam je da u okviru Zoranovih dana ili ne znam šta je bilo u Zaječaru, pozvana je bila da se napravi u njenu čast promocija knjige o njoj koja je božanstvena. Divna knjiga, to moraš da pogledaš. Oću. I ona nije bila spremna i voljna da ide. Ja sam je ubedio. I išao sam i sam i čitao iz njene knjige delove. Prosto sam hteo da prisustvujem toj svečanosti i kako sam i rekao i da se još jednom duboko poklonim toj divnoj glumici Renati Ulmanskoj, čija reč mi je značila, ja sam, čini mi se, u 22 predstave igrao s njom. Ali njena reč, kao savjet, kao kolege, uvek je bila fantastično tačna. Ona ume da gleda, ona i sada, u divnim godinama, pre neki dan sam joj čestitao, 94. rođendan. Stvarno? Da. Evo, ja sam je video tada na toj premijeri, imala je fantastičnu frizuru, lepo je bila uključena. Mora dole nekim stepenicama da se siđe, Bogom je vrlo sigurnim hodem i se dole odgledala. Tako da, eto, ja mislim i zbog sebe i zbog drugih. Ali ona ne želi puno da učestvuje u javnom životu. Ne može da se dođe. Ima i razloge o kojima ne bih sad govorio. Ali to je jedna izuzetna, izuzetna osoba. Prenesite moje duboko divljenje i pozdrave. Hoću. Ono što je dobro za tebe je da penzija je samo jedan format u koji ti ne želiš da uđeš i to mi je drago. Nemam utisak da sam čovjek koji je u penziji. I ja nemam. I drago mi je zbog toga. Čini mi se da ne bih mogao da funkcionišem, da ne radim. I hvala Bogu i za zdravlje, za sada. Sve kako treba. Igram, imam 7 predstava. Ja zapisao ovdje. Prvo ono što sam gledao, Suze su okej, sa Mirom Bobić, na maloj sceni Narodnog pozorišta. To igramo već skoro 220 puta. Dobro, obnovljeno u Narodnom pozorištu. To je sada u Narodnom pozorištu. U skorijem vremenu igrate? Igrali smo u Zvezdari. Jeste. Sada je u Narodnom pozorištu. To je jedno. Madlenijanu? Madlenijanu, 2 predstave i to 2 teksta Mije Ilića, našeg dramskog pisca, ozbiljnog. To je Žanka koju sam igrao u Slaviji 10 godina sa Ružom Sokić, a sada je igram sa Jelicom Sretenović. Ja igram istu ulogu koju sam igrao, odnosno 2 koju sam igrao i u prošloj podeli. Igram sada sa Jelicom Sretenović i sa svojim mlađim sinom Petrom Mihajlovićem. To su 2 predstave u Madlenijanom i Valcer Poručnika Nidrigena. Valcer Poručnika Nidrigena, najnovija premijera koja je izašla pred kraj 22. godine. I igram 2 Nušića u Slaviji. U Slaviji je vlast Nušićeva. Odigrali smo skoro 150. predstavu. I igram opasnu igru Nušićevu. To je komad koji retko ko zna. Jer ga je on pisao u izbeglištvu i sve ličnosti su Francuzi. Mislio je Nušić sad će tamo da mu uzmu, da mu igraju, a nisu mu uzeli dok mi nismo sada uzeli da igramo taj komad. I to smo odigrali preko 100 predstava i još jedna predstava. Isto vrlo značajna.
Vrlo popularna. Za mene i vrlo popularna, a igramo je 40 godina. 8. marta će biti 40 godina igranja ženskih razgovora Duška Radovića u Akademiji 28. Pored tebe? I gostujemo. Dobro, pored tebe njih? Pored mene njih dve neodoljive, Svetlana Bojković i Vesna Čipčić. Da. Eto, to je otprilike samo što se tiče predstava. Ali ovih dana ja pred kraj godine ovako uzmem notes pa malo stavim na papir. Odigrao sam ove sezone pristojan broj predstava. Skoro 90, 88. Hvala Bogu. Ali pored toga, tu su otvaranja izložbe, promocije knjiga, vezan sam dosta za udruženje književnika u kome sam član od 2009. godine. Tu dosta učestvujem na nekim promocijama. Pa onda po neko snimanje televizijsko, redovno snimanje kod Dva bela goluba. Zatim dramski program Radio Beograda koji je nažalost sada skromniji. Ranije smo snimali mnogo više, ali ipak postoji kontinuitet. Tu sam već zaokružio 700 drama u Radio Beogradu. Mislim da momentalno niko nije stigao taj broj. Vrlo je lepo to iskustvo. I šta još? Pa eto, to je otprilike moja godina. Da ti kažem. Gledaj samo da penzija nije format, nego godine u tvom slučaju su samo broj, u smislu toga sve što si nabrojao, ja ću sada staviti na papir sve što sam ja uradio ove godine, neću te stići ni do pola. U svakom slučaju želim ti puno zdravlja, sreće. Ali vrlo je bitno ovo, samo smo to pomenuli, pošto me je izuzetno obradovalo, a to je ovo priznanje Udruženja književnika Srbije. Ja sam mislio da nećeš dalje da pričaš o tome, zato sam ti... Pa ne, zašto? Ja sam glumac. Dobro. Ali izdao sam dve zbirke pesama, ove knjige, onda ima tu još nešto i Treći čin, Čarobnjak Radmilović. Znaš, shvatiš da je neko primetio tvoj rad. Tako da ime tog Sime Matavulja, koga, evo da idemo, izađemo na ulicu, pitamo ljude, teško da će znati ko je, a bio je izuzetna ličnost naše književnosti, Srbin iz Šibenika, pa je radio i tu, radio je u Herceg Novo, a onda je došao u Beograd i bio je prvi predsjednik Udruženja književnika Srbije. Akademik, sjajna ličnost, bogatog opusa, oni koji nešto znaju uvek pomenu Bakonja, Frabrne i Pilipenda, a imao je on stotinu raznih pripovedaka. Ja sam ovim prvim. Pa dobro, ali pa ja sam čak, znaš šta, to je ipak program školski bio, pa moraš da obnoviš. I tako, eto, to me obradovalo, kao što me obraduju i ti jubileji, znaš, odigraš ovo 150 večeri posvećenih Nušićevoj vlasti. Ne znam, 200 večeri ovome, preko 100 večeri opasnoj igri. Pa to je ispunjen život. Tako je. Ja ti želim da tako bude i u 2024. godine. Jesmo završili priču. Jesmo. Imam jedan predlog. Izvoli. Pošto je nova godina. Može. A ja, eto, vidite da sam, kako su me nagradili i književnik. Ja sam hteo da jednu kratku pesmu da pozdravim publiku, da im poželim svima samo lepo, a evo jedne pesme koja nije u mojoj zbirci jer je kasnije napisana, objavljena je u književnim novinama i zove se Zagrljaj. Zagrlite se. Zagrlite se čvrsto. Izgubite dah od ljubavi, grlite stalno, bez stida, vičite ljubav da se čuje do zvezda. Jer kada jednoga dana strašno poželite zagrljaj, negde pored reke, u pustoj ulici, u sutom dana, možda ga neće biti. Neće ga biti.
Hvala vam. Hvala ti, Boško. Hvala. Želim ti svu sreću, zdravlje, puno da radiš, puno da pišeš i da budeš ovako zauzet i zadovoljan. Hvala lepo. Šta ćemo sad posle zagrljaja? A, pa, Woman in Love. Može ta pesma? Božanstvo. Barbara Streisand. I kratko, si znao ovaj Zlatni dan Biserov Letanlić? Kako ne, viđam je. Često prolazi, srećemo se u mojoj ulici jer ide na Kaleniću u pijacu. Izgrali iz ljubije. Prijatelji smo na fejsu, uvek se dopisujemo. Isto mislimo, viđamo se i na protestima, Boga mi. Dobro, svako gde treba da se vidi. To je vrlo važno. Tako gde treba da se vidi. Tako da i u tome držim kontinuitet. Idem na proteste od 68. godine i idem s nadom da će biti bolje, ali Boga mi, i da ću doživeti ovaj da bude bolje. Nadam se da ću doživeti. Izgledaj, ne mi poljubi biser. Hoću.